I u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Milost Božja, braćo i sestre, ne daje se na grame i na meru, nego ruka Božja izliva izobilno blagodat svoju i milost svoju. I na nama se zaista pokazuje iz dana u dan izlivanje te milosti Božje i blagodati Božje. Počeli smo od nule, a evo kako Bog blagosilja da pored nekoliko manastira i katakombi naša eparhija dobija zvanično i prvu pravu isposnicu. Ovo je početak osnivanja nove Svete Gore na Jelici ovde. I daće Bog da ova mala isposnica, kao ono zrno gorušićino, koje kada padne u zemlju razraste se i postane ogromno drvo u kome ptice nebeske prave gnezda, da i ovo bude početak, a da se na tome ne završi. To je današnja poruka i pouka sa ovoga svetoga mesta. Posvećena je ova isposnica jednom velikome podižniku, jednom čudotvorcu, Pimenu Velikom. Pimen znači pastir, koji će biti zaštitnik ovoga svetoga mesta i onih koji ovde budu živeli i podvizavali se. Za sada oca našeg Rafaila, a ko će sa njim i posle njega, to je u Božjim rukama biti. Tek ova isposnica treba da živi, ne samo za njegovo i moje vreme, nego u vekove vekova, kao što živi Sveta Gora. Isposnica ima poseban način života, braćo i sestre. Taj tipik biće predat u ruke ocu Rafailu. A vama ukratko da objasnim. Sad smo se ovde sabrali u velikom broju. Ja molim i apelujem da ne dosađujete isposniku koji ovde živi. On treba da je sam sa Bogom. Dosta mu je druženja sa ljudima. On će sa njima biti u molitvi. Ali nemojte mu dolaziti, nemojte ga ometati u njegovim podvizima. I još nešto. Evo na ovo otvaranju došlo ovde svi skupa. I muški i ženski pol. Od danas ovo sveto mesto postaje mesto Svete Gore. Na Svetu Goru žene nemaju pristupa. Nije to diskriminacija. To je volja Božja, tako i Svete Bogorodice. I ovo je deo Svete Gore. I ovo mesto je nepristupačno za žene da ovde dolaze. Sada i više nikada. To je i njemu zakon, tomu tipiku piše koji će dobiti i toga moramo svi da se pridržavamo. Daće Bog da se ovde još malo kultiviše, ali mora da bude zaista isposnica u pravom smislu reči. Kao što je Sveti Sava imao svoju isposnicu u Svetoj Gori, tipikarnicu, koja je bila veoma stroga, najstrožije mesto po kome se žilo na najstrožiji način u Svetoj Gori, tako i ovo treba da bude jedno mesto u kome se najstrože živi u našoj eparhiji Raško-Prizrenskoj u egzilu. Neka Bog primi naše današnje molitve. Neka ovu svetinju stavi pod pokrov i zaštitu Svete Bogorodice i pod zaštitu Svetoga Pimena Velikoga. I da bude svima nama kula svetilja
koja svetli iako je ne vidimo. Svest da to postoji treba da nas održava i da nam daje snage. Da se molimo Bogu za oca Rafaila koji ovde živi, podvizava se, a on da se moli za sve nas i za ceo naš narod. Neka Gospod primi ovu svetinju u svoju zaštitu i neka daruje blagoslov, mir i dug život ocu Rafailu i napredak u njegovim podvizima sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Amin. Bože, daj. Mnoga je ljeta. Ajde. Mnoga je ljeta.